Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Na Plus radiju i portalu Plus online. Pravo na pravdu. Dobro jutro, dragi slušalci. 26 minute do 9 časova. Mi smo upravo malo razgovarali. Ovo je zaista jedna krupna, široka tema koja zadire u sve oblasti života i ja bih rekao da je od iskona. Čovjek dobio pravo na pravdu, da je dobio pravo da živi dostojno ljudi, da sve ono što se događa u životu na neki način se naslanja upravo na to. Da ima pravo na život, da ima pravo na miran život, da ima pravo da ostvaruje svoje prava i da ima pravo da kroz sva ta, da tako kažem, njegova životna putešestvija oseti da je pravda nešto što je njegovo, što je na njegovoj strani i da samim tim on pokušava i da to ostvari. Koliko je to moguće konkretno kod nas u zemlji Srbiji, koliko je moguće i ovde na našem prostoru. Mi smo prošli put razgovarali sa ljudima iz pravosuđa. Danas smo se odlučili da razgovaramo o tri oblasti koje su takođe, da tako kažem, ušle u sve pore života ljudi, da prosto su neraskidive. Ja želim da pozdravim gospođu Suzanu Vidanović, koja je načelnik odeljenja za pravne poslove, ako sam dobro rekao, u Pirotskoj gradskoj bolnici. Dobro jutro. Gospodin Dejan Živković je načelnik opštinske uprave ovde kod nas u lokalnoj samoupravi. Gospodin Živković, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. Mladi gospodin Aleksandar Golubović je zaštitnik pacijentovih prava od decembra 2013. godine i njegova lokacija, odnosno njegova kancelarija je u zgradi Skupštine opštine. Dobro jutro i vam. Evo i dvojice mladih ljudi iz policijske uprave. Ivan Jovanović, sad ću ja da pogrešim, je šef odseka za upravne poslove u policijskoj upravi Pirot. I dobro jutro i vama, vi ste... Ja sam Saša Popović, komandir saobraćajne policijske ispostave 80. Dakle, broj 1 u Pirotskom saobraćaju. Jedno od ispostava. Dobro. Ono što smo malo pre malo razgovarali, ja bih pokušao da sad svedem u nekakve, da tako kažem, zvanične okvire. U svakoj od oblasti u kojima vi živite i radite, postoje zakoni koji nas štite, postoje okviri u kojima se krećemo, i postoje, da tako kažem, službe ili ljudi koji su dužni, shodno zakonu, tako gospodine Živkoviću, da omogućavaju da se ostvaruju naša prava. Gospođo Vidanović, zdravstvo je jedna široka oblast, vi radite u gradskoj bolnici, ali ću vas zamoliti, kada govorite o svemu ovome, da imate na umu i ostale instance, dom zdravlja, koji je takođe ima jednu široku, da tako kažem, paletu onih koji radi i štite naše zdravlje. Pa generalno, ko u zdravstvu radi na ostvarivanju naših prava, odnosno na pravdi da možemo da se dostojno ljudi, da štitimo svoje zdravlje? Ovako, ja najprije da kažem da je zdravstvena delatnost u Srbiji organizovana kroz primarnu, sekundarnu i tercijarnu zdravstvenu zaštitu. Ustanove primarnog nivoa su domovi zdravlja i tu građani mogu ostvariti zdravstvenu zaštitu bez uputa. To su domovi zdravlja, apoteke, studentske poliklinike. Ustanove sekundarnog nivoa su bolnice i njih ima 77 u Srbiji, a ustanove tercijarnog nivoa su klinički centri, klinike, instituti i kliničko-bolnički centri. Znači, kao što sam rekla, primarna zdravstvena zaštita se ostvaruje na primarnom nivou, znači u domu zdravlja, i uvek kada je
kada se građanin osjeća dobro, zdravstvenu zaštitu najpre može potražiti u svom domu zdravlja kod svog izabranog lekara. Njih ima 158 u Srbiji, u Pirotskom okrugu ih ima, znači jedan je dom zdravlja i jedna je opšta bolnica Pirot. Kao što sam rekla, kada građaninu nije dobro, on se najpre obrati svom izabranom lekaru, kod koga dobije neophodnu zdravstvenu zaštitu, a ukoliko ne može dobiti svu neophodnu zdravstvenu zaštitu zato što nema dovoljno prevazilazi to tehničke kapacitete doma zdravlja, onda dobije uput svog izabranog lekara i obraća se ustanovi sekundarnog nivoa, konkretno opštoj bolnici Pirot, kažem za Pirotski okrug, gde može dobiti uslugu određenog specijaliste, može biti smešten na lečenje u bolnici, tako da tu ostvaruje, znači, tu potpunu zdravstvenu zaštitu. Ako i ne može dobiti odgovarajuću zdravstvenu zaštitu na sekundarnom nivou, zato što su potrebne specijalistički pregledi nekih specijalista koji nisu nivo zdravstvene zaštite bolnice, onda se upućuje u ove ustanove tercijalnog nivoa. Međutim, da bi ostvario zdravstvenu zaštitu u ustanovama tercijalnog nivoa, mora dobiti uput svog izabranog lekara, koji mora overiti nadležni Republički fond za zdravstveno osiguranje, i na osnovu tog uputa on ostvaruje zdravstvenu zaštitu u ustanovama, kao što sam rekla, tercijarnog nivoa. Vaši rukovodioci, direktori sa kojima razgovaramo, i Goran Petrović i Vesna Janković, veoma često govore, i eto, tu je prvi sudar sa tim koliko možemo i koliko imamo pravo na pravdu, odnosno na zdravstvenu zaštitu, to je da je vlada Srbije zabranila prijem lekara. Koji je utvrđen pravilnikom i da se to sigurno odražava na pružanje zdravstvene zaštite. Sada imamo i problem sa ovim zakonom o zabrani prijema, tako da ne možemo popuniti ni upražnjena radna mesta. Do sada smo od početka godine dobili saglasnost za prijem samo jednog doktora, čini mi se, a otišlo je njih 4-5 u penziju, tako da sigurno će se javiti to kao problem. Mada je taj problem sada delimično ublažen ovim zakonom, izmenom zakona o zdravstvenoj zaštiti, po kome sada lekari ne moraju imati 2 godine staža da bi bili upućeni na specijalizaciju. Tako da ćemo taj problem nedostatka možda rešiti tako što ćemo upućivati lekare koji nemaju 2 godine staža. To je bio veliki problem za opštu bolnicu prošle godine. Recimo, prošle godine nismo mogli da uputimo na specijalizaciju ni jednog doktora, ni jedan nije ispunjavao taj uslov propisan zakonom. Ja se nadam da ćemo mi dobiti saglasnost ministarstva za prijem, jer mi smo, kažem, ispod normativa. Dugo se nadate. Gospodine Živković, sad ću samo da napravim kopču. Lokalna samouprava, gospođo Vidanović, u poslednjih nekoliko godina razume ovaj problem, tako da u domu zdravlja u hitnoj pomoći ima lekara koje finansira lokalna samouprava. Eto, to je, otvarajući priču sa vama, gospodine Živković, jedan od primera na koji način lokalna samouprava razume naše pravo na pravdu. Pa mi smo, kao što znate, osnivači doma zdravlja i imamo zakonsku obavezu da se o pojedinim materijalnim troškovima staramo i predviđamo određena sredstva u budžetu za te namene. Međutim, izmenom zakona o zdravstvenoj zaštiti mi možemo u određenim specifičnim slučajima da pomognemo, znači, što se tiče kupovine neophodne opreme i opštu bolnicu u Pirotu. I to smo i radili i radit ćemo i u budući. Tako da problemi u zdravstvu mogu biti na delimičan način rešavani kroz planiranje i kroz budžet lokalne samouprave u Pirotu. Upravo to, želeo sam samo da se naslonim na to, ako nema razumevanja i nema dobre saradnje, a ja Pirot i Piroćanci doživljavam kao jednu veliku porodicu kojoj, ako se ne budemo dobro razumeli, nećemo moći da idemo napred. Tako da, ovo što sam pitao gospodina Živkovića, u stvari, samo se naslanja na ovu temu o nedostatku lekara koji na direktan način utiče na to da li ćemo moći da koristimo zdravstvenu uslugu na pravi način.
Sad, na ono što je uvodno pitanje za vas, dakle, kako je tim vaš lokalnoj samoupravi koji omogućava da ostvarujemo svoje prava? Pa vi znate da je to regulisano znači opštinskom odlukom o opštinskoj upravi i da da to približim građanima, znači kad dođu u zgradu opštine već imaju odmah na prizemlju službe koje se direktno ili na indirektan način staraju o ostvarivanju njihovih prava. Znači u uslužnom centru postoje šalteri gde svako odeljenje opštinske uprave ima po jedan ili dva šaltera, gde možete dobijete, znači građani može dobiju uslugu, znači overe, može da podnosi zahteve, znači bilo kom odeljenju na određenim šalterima, može se da dobije informaciju koliko dugo je za porez na imovinu i da taj porez i plati pošto tamo postoji šalter pošte. Odmah u prizemlju je znači lokalna poreska administracija i kancelarija za ekonomski razvoj i onda idemo znači redom po spratovima gde su određene službe kao što je građevinska inspekcija, odeljenje za urbanizam, pravna pomoć, pravobranilaštvo i sada ne ređam sve službe, da. Direktno znači, se staraju o pravima građana opštine Pirot iz nadležnosti znači, opštinske uprave i uključeni su znači, u rešavanje pojedinačnih prava gde se odlučuje o pojedinačnim pravima naših građana u pojedinim službama, a na indirektan način radimo normativnu delatnost jer spremamo opšte akte za opštinsko veće i skupštinu opštine. Koje takođe regulišu. Koje takođe omogućavaju i regulišu znači, određene oblasti kao što je komunalna i tako dalje, koje na indirektan način omogućavaju bolji standard života naših građana. E sad ću i vas da pitam kao gospođo Vidanović, znamo da je vlada povukla liniju i rekla ne može niko da se zaposli. U kojoj meri tim ljudi koji radi za naše dobro, tako kažem, za ispunjavanje naših prava i konačno za tu pravdu gore koju ciljamo svi. Da li imate dovoljno ljudi, s obzirom da ima tu odlazak u penziju, ima bolovanja, ali kad zatreba da se primi neko, to je isto i u zdravstvu, ne može. Koliko je to problem i da li imate dovoljno ljudi za sve ovo što ste rekli, od uslužnog centra pa onda stepenicama kako se penjemo gore, figurativno govorim. Pa recimo ga mi... Ja znam, pretpostavljam odgovor, ali čekam mi vas. Mi nismo dobili znači, saglasnost, iako je svaki mesec obnavljamo, znači pišemo molbu komisiji, znači nismo dobili ni za jednog radnika saglasnost. A jedna smo od retkih opština koja je po zakonu o maksimalnom broju zaposlenih imamo nešto ispod toga. Znači, po tom zakonu lokalna administracija treba da ima 255, tu ne spada i sama opštinska uprava, nego i ustanove kulture ulaze u taj broj, dobre, na neodređeno vreme i 25 na određeno. Mi smo ispod toga, međutim, bez obzira, nagrađeni smo time što smo poštovali taj zakon na taj način što nam ne daju saglasnost da upražnjena radna mesta popunimo i plus imamo sada nalog da u budžetu planiramo da za 5% smanjimo broj zaposlenih. Dobro, evo Ivan Jovanović ovde prisutni, želeo dođe u vaš uslužni centar i ostvari neko svoje pravo. I sad, tamo nema dovoljno ljudi. Vlada Srbije ne dozvoljava da primite nove ljude. Da li će Ivan Jovanović zbog toga morati čekati 4 dana umesto da za jedan dan dobije ovo? Pitam figurativno. Ne. Na koji znači, način nadomešta? To je slično i pitaću i gospođu Vidanović. Ja, znači, taj razlog ne mogu da stavim u kontekst da se on direktno... Razmišljamo praktično. Praktično, znači, svaki građanin koji dođe treba da ostvari na brz i efikasan način svoje pravo od organa lokalne samouprave. E sad, zavisi o kom pravu se radi. Znači, postoje... ostvarivanja prava gde spadaju najprostiji upravni poslovi, kao što je overa, izdavanje uverenja raznih za državljanstvo i to ide bez problema. O tome ćemo pričati da, o detaljima na koji način se ostvaruje, ali vas pitam generalno, da li broj ljudi omogućava da budete efikasni prema nama koji kucamo na vaše vrate? Ili su neki prinuđeni da umesto ajde, kažem neki procenat ili neku cifru, rade više kao što je kod lekara. Znam lekare koji imaju, znate ono, per capita plaćanje, koje imaju
Koliko? Koliko ima Milena Dimitrijevića? Ima preko 2000 pacijenata. Jel može 2000 pacijenata da to zaštitnik pacijentovih prava mora podigne glas? To konkretno, hoće da kaže. Konkretno, znači... Jel ima platu veću neku ko nešto ne. Više nema? Ne konkretno, može. Znači to utiče na efikasnost i na ovaj, na efikasnost i na kvalitet pruženja usluga. Za sada se to na taj način odražava, ako se nastavi sa takvom praksom još godinu dve, ovaj, bit će većih problema u smislu sve težeg ostvarivanja prava, jer smo i kadrovski i materijalno ograničeni od strane centralne vlasti. I kome se onda žali, ajde uzeo sam da mu ne bude neprijatno, Petar Petrović što nije mogao da za dva dana stvari uzme sve papire i ne može u nedelju da se ženi zbog toga što nema dovoljno ljudi, karikira malo. Žale se na radnike opštine, mislim, i na mene kao rukovodice. Kome pišu predstavku? Ja to sve razumijem, da. Tako je, toliko o tome. Gospođo Vidanović, da bi dali šlagvort za Aleksandra Golubovića, osim zaštitnika pacijentovih prava u opštini, vi takođe imate, ne smijem da kažem, svoje ljude, jer oni pretpostavljam rade nezavisno i u samom zdravstvenom, odnosno u bolnici i domu zdravlja. Ne, nije tako. To je bilo do 1. novembra 2013. godine. Je bilo jer tako mi uče neko rekao da imate i neke ljude svoje. Imamo, da. Ali ne, nisu to naši. Do 1. novembra 2013. godine, znači, zaštitnik pacijentovih prava je bio diplomirani pravnik od zaposlenih u opštoj bolnici. I tu se, znači, uočio taj problem što ste i vi rekli da je. Tu možda i postoji sukob interesa i tako. I od 1. novembra 2013. godine, znači, postoji savjetnik za zaštitu pacijenta u skladu sa zakonom o pravima pacijenata i to su diplomirani pravnici iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje koji rade u opštoj bolnici. Oni, znači, tamo sada pružaju zdravstvenu zaštitu pacijenata. Dobro, to ću vas pitati posle kad zaokružimo razgovor o ovoj prvoj temi sa Aleksandrom. Gospodine Živković, Aleksandar Golubović kao zaštitnik pacijentovih prava je vaš radnik. Tako je, znači, mi smo ispoštovali nalog nadležnog ministarstva i meni je stigao nalog da kao načelnik to bude diplomirani pravnik sa položenim državnim ispitom i da to bude ne novo lice, nego iz redova zaposlenih. Jedino tako? Jedino tako. I vi ste ga prebacili sa jednog radnog mesta na drugo? Ne, radi dva posla, znači radi i imovinsko-pravnoj službi i radi kao savjetnik građana. Aleksandar, kako sada vam postavim pitanje, pošalju vas na teren, evo ga Ivan se smije ponovo, opet ću Ivana da uzem kao primer. Ivan dođe, nije zadovoljan nečem što se dogodilo, a vas poslali na teren. Malo karikiram, ali, dakle, ovo je emisija koja govori o ostvarivanju prava, odnosno o pravdi. Pravo piše negde po zakonima, a pravda je tu među nama lebdi. Dakle, Sven Živković koji je iskusan vuk, kada je u pitanju i pravo i pravda, i ima sve u malom prstu, izuzetno ga cenim, ovaj njegov osme govori sve. A šta vi kažete? Ovako, pre svega, s obzirom da radim dva posla, moram da naglasim da u imovinsko-pravnoj službi osim mene rade još dvoje kolega, tako da tu nema nikakvog zastoja, iako sam na terenu. Ej, kolega, ne mogu sad, došao mi pacijent. Pa nije baš tako. Dobro, ja se malo šalim, ali... Da, ukoliko pacijent dođe da podnese određeni prigovor, određena je kancelarija u kojem primam pacijente i u kojem vodimo razgovor i on ponosi svoj prigovor ukoliko nije ostvario neko svoje pravo. Juče kada sam razgovarao sa Bobanom Nikolićem, da, koji je zadužen za van privredu, prosto je apelovao da afirmišemo vaš rad. Odnosno da ljudi dolaze i kod vas gde... Nemojte se ljutiti, gospođo Vidanović, da bi trebalo da bude kao nezavisnije malo, jer ne ide hodnicima i kancelarijama bolnica. I ne sumnjam u pošten rad vaših ljudi koji su zapošljeni. Dakle, u kojoj meri možete da štitite pacijentova prava ako ste na ovakav način raspolućeni?
Pa pre svega nisam raspoložen, radim svoj posao u skladu sa zakonom, upoznajemo se sve, apsolutno, i pacijenti se obraćaju i dobijaju i savete, ne podnose samo prigovore, oni dolaze kod mene i za savete. I postoji dobra saradnja i sa ostalim zdravstvenim ustanovama u ostvarivanju tih prava. Mm-hmm. Tako da uopšte nema problema u ovoj... Dakle, uspevate? Da. Jeste mu dali neku stimulaciju za ovaj dodatno? Ja imam pravo da... ja se šalim malo, ali mislim ozbiljno. Po zakonskim propisima koji sada važe, imam pravo da radnika kaznim, a nemam pravo da ga stimulišem. Eto. Ivana Jovanović, sad ćemo kod vas. Najpre da kažemo tim. Široke, policijska uprava je jedna institucija koja podrazumeva različite oblasti. Vi ste stigli kao čovek od prava, da tako kažem. Sad ovde je dobro, gospođa Vidanović je pravnik, diplomirani, gospodin Živković takođe, Golubović takođe, vi takođe, vi ste iz svoje oblasti. Oficir policije. Da, ali prava i pravdu imate i vi u malom prostu. Dakle, gledajući vašu profesiju, da li je policijska uprava, ne znam da li vi imate zabranu za prijem ljudi, da li je policijska uprava dovoljno dobro kadrovski organizovana da može da ostvaruje sva naša prava? Generalno moje mišljenje je da je policijska uprava u Pirotu dobro organizovana i kadrovski i materijalno. Sad, što se tiče same organizacije Ministarstva unutrašnjih poslova, znači prijem i sama sistematizacija obavlja se po pravilniku o sistematizaciji radnih mjesta u Ministarstvu unutrašnjih poslova i sa usvojenim sistematizacijama za određene organizacione jedinice. Sad, oko kadrovski, znači... Neke stvari ne možemo da uđemo jer su, moje direktno pitanje je da li su sva mjesta popunjena, da li imate pravo da primite nove ljude ili za vas važi ovaj limit kao za zdravstvo i lokalno samoupravu? U suštini, u toku su mere vlade koje se odnose na zabranu zapošljavanja u javnom sektoru, to podrazumeva i Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali konkretni i bliže podatke oko prijema u radni odnos, znači vode organizacijone jedinice koje su za to nadležne, tako da ja o tome iskreno ću i vas pitati na sličan način. Jedino mogu da kažem da li mi sa brojem radnika postojećim brojem radnika zadovoljavamo potrebe građana na izdavanju dokumenata i s druge strane na zaštitu opšte bezbednosti građana. Mislim da policijska uprava, konkretno policijska uprava u Pirotu zadovoljava sve te zahteve. Što se tiče konkretno izdavanja ličnih dokumenata gde se... Sačekajte samo malo. Veliki broj vas tamo. Ima starih, ima mlađih. Kod vas ima i onog beneficiranog radnog staža. Pa neki ljudi jako u godinama kada mogu... Zavisno od radnog mesta predviđeni su i... Tu sad sledi moje pitanje koje pretpostavljate. Ako sam ja koji sam radio u policijskoj upravi otišao u penziju i radio sam na terenu, da li ćete primiti drugog, imate pravo da primite drugog ili će recimo jedan deo terena u Lupom, naselju Talansko Radiće ostati bez zaštite jer ćete imati manji broj ljudi. Figurativno sve ovo postavljam, ali je problem pretpostavljan slično kao i u ove dve oblasti. Konkretno, nijedan realno neće biti nepokriven što se tiče zaštite građana. Sad, stvarno oko organizacije i oko zapošljavanja, ja stvarno ne mogu tome detaljnije da kažem, jer nije to moj deo. Ajmo za ovaj deo gde ste vi zaduženi. Prvo da kažemo slušalcima za koji ste deo zaduženi, jer se radi o nečemu gde svakodnevno, skoro svakodnevno, dolazimo kod vas i tu su oni šalteri poznati pred kojima moramo da čekamo i tako dalje. Što se tiče same organizacije odseka za upravne poslove, znači, organizovano je saglasno sa sistematizacijom, sa brojem radnika kojim raspolaže odsek za upravne poslove, zadovoljavamo potrebe građana. Sad zavise od situacije, nekad bude pojačano interesovanje građana za neka dokumenta kao što su bile
kad su uvedene izdavanje biometrijske putne isprave, pa su onda uslov za putovanje u zemlje Šengenskog sporazuma je bilo da građani poseduju biometrijsku putnu ispravu, onda je bilo veliki broj zahteva. E onda postoji mi, zavisno od broja zahteva, organizujemo službu da građani ne bi čekali. Organizuju se dve smene, radu u dve smene, organizuju zakazivanje. Sad sam način izdavanja biometrijskih dokumenata je promenjen, znači mi više ne radimo izdavanje dokumenata, mi primamo zahtev, zahtevi se šalju u Beograd, rade se tamo na jedno mesto sva dokumenta, a kasnije izrađeni dokumenti se preuzimaju kurirskom poštom, tako da mora postojati neki vremenski period od podnošenja zahteva do dobijanja dokumenta. To važi i za ličnu kartu i za vozačku i saobraćajnu dozvolu. Srbija je poznata kao zemlja gde je administracija bauk, gde treba 1001 papir da bi se nešto završilo. Na tom planu, jel smatrate da je nešto promenjeno? U svakom slučaju, zakoni koji se primenjuju u odseku za upravne poslove su relativno novijih datuma i mislim da su poprilično dobri, da je dobro organizovano. Što se tiče same izdavanja lične karte, znači tu je potrebno izvod iz knjige rođenih i uverenje o državljanstvu. Znači to se vadi vrlo lako u nadležnoj opštinskoj upravi. Uplata naknade je predviđena i koliko je predviđena, sad to isto ne bih ulazio. Da, to nije bitno. Ali u suštini vrlo je lako doći do ličnog dokumenta. Koliko... Naravno, ako se ispunjavaju uslovi, postoje situacije kad nije baš lako za određene grupe građana, tako da ih nazovem. Koliko je potrebno da naš građanin ostvari pravo, ajde, na bilo koji dokument, to sad prepliče se jedno s drugim, a uslužni centar na vreme ili ne završi svoj deo posla, recimo bilo zašto? Pa ja bih se tu vezao za ličnu kartu, zato što je lična karta jedino, okay. Postoji pravo na ličnu kartu i obaveza lica starijog 16 godina da poseduje ličnu kartu. Zakonski je predviđen rok od prijema zahtjeva do dobijanja dokumenta može da protekne maksimalno 15 dana. I to se uglavnom poštuje. Znači, vrlo retko se desi da lična karta ne bude izdata podnosiocu zahtjeva nakon toga, eventualno ako on dođe kasnije. Znači, mi ne pozivamo, zahtjev se primi i onda se savjetuje građanima da za desetak dana dođu po svoju ličnu kartu. I uglavnom se to poštuje. Nekad budu neke nepredvidive okolnosti na koje mi i ne možemo... U kojoj meri vaša služba može ekspektivno da deluje, da obezbedi sve papire kada neko dođe da bi dobio, da bi izvadio ličnu kartu, kako mi to kažemo? Kako je, ima li nekih normativa za koje vreme, šta, kako? Pa to su poslovi, znači, oko izdavanja uverenja, znači, izvod iz matičnih i rođenih i državljanstva, znači, mi to zavisi ko gde je rođen, znači, potrebno je nekad jedan dan, nekad pola sata, nekad i dva dana. Zavisi od savesti, evo to je onaj deo pravde, zavisi od savesti zaposlenog koji će reći, pošto ima neke druge poslove, samo kaže dođite sutra i spusti onaj šalter, ono je poklopac u šaltera. Pa uvek, znači u svakoj službi koja radi na ostvarivanju prava građana postoje znači savesni radnici, a postoje i radnici, da ne kažem da nisu savesni, ali hoće da budu nekada i aljkavi. Uh-huh. Pa da ne rade, da ne pružuje uslugu stranci odmah, a može da to uradi. Međutim, postoje znači ograničenja, kažem, u zavisnosti ko gde je rođen. Mi ćemo sad, i to je bilo efikasno i do sada, taj rok ćemo maksimalno da skratimo jer nam ostaje negde, ja se nadam do nove godine ili eventualno krajem januara, biti ubačene sve knjige u kompjuter, tako da će to još da više da ubrza radne zavode. O tehničkoj opremljenosti ćemo govoriti kasnije. Ivane, da li vi imate dovoljno ljudi da završe sve poslove koji su nama potrebni? Mislim i nove šalterske radnike i nove, da tako kažem, eto, opet pravite izraz lica, vam je zabrinjavajući. A u suštini mi sa tim kapacitetom radnika maksimalno radimo. U suštini uvek imate i zadovoljni i nezadovoljni građani. Ja se trudim da mi tu neku zakonsku pravdu ispoštujemo. To znači postojanje zakona i striktno pridržavanje tih zakona i propisa i podzakonskih akata koji regulišu tu materiju. E sad, situacija od situacije, nekad budu velike gužve. Znači, jednostavno, tehnički nije moguće primiti sve zahteve.
kad je bilo recimo najavljeno poskupljanje za registraciju voza. Znači, bile su stvarno velike gužve. Što je kampanjske stvari, da. Da, i svaki zahtjev je primjen, ali nismo mogli ili da ga obradimo. Ili za godišnje odmore kad sve jure pasoš. Desi se, evo sad počinje korišćenje drugog dela godišnjeg odmora i onda opet smo uskraćeni. Ali to svakako ne utiče na prava građana za izdavanje tih dokumenta koje su po zakonu im je omogućeno da... Prema sistematizaciji, da li imate dovoljan broj ljudi ili nedostaje? Po sistematizaciji nedostaje ljudi. I vama. Znači, nedostaje zdravstvo, nedostaje lokalne samoupravi. Aleksandar je sam, on čak i dva posla ima. Idemo dalje. Saobraćaj, to je, vi ste u jednoj oblasti koja je preširoka, dobro, kao i u zdravstvu, kao i u lokalnoj samoupravi, svakodnevno se srećemo sa vašim ljudima. Moje prvo pitanje je kako ste organizovani kadrovski, je li to dovoljno da pokriva ovaj naš prostor? Pa kao što su i ostali sagovornici rekli, ovaj kadrovski postoje upražnjena mesta i kod nas u odeljenju saobraćajne policije, međutim mi te probleme prevazilazimo aktivnim i efikasnim angažovanjem policijskih službenika, tako da to ne utiče na stanje bezbednosti saobraćaja. Mi u ovoj godini imamo znatno povoljnije stanje bezbednosti saobraćaja u odnosu na prošlu godinu, imamo i manji broj saobraćajnih nezgoda, imamo manji broj povređenih lica, a ono što je najznačajnije, imamo znatno manji broj poginulih lica. Prošle godine u ovom periodu smo imali, nažalost, 10 poginulih lica, u ovoj godini imamo 4. Do kraja godine trudit ćemo se da ispoštujemo, da smanjimo i taj broj, da sledeće godine smanjimo taj broj, da što manje ljudi nastradaju u saobraćajnim nezgodama. To je primer vaših nastojanja da zaštitite naše pravo na život. Tako je. Inače, što se organizacije tiče, poslove regulisanja kontrole, pružanja pomoći i nadzoru saobraćaju na putevima, na području policijske uprave, obavljaju policijski službenici odeljenja saobraćajne policije. U okviru odeljenja saobraćajne policije formirane su dve ispostave i dva odseka. Jedna ispostava, saobraćajna policijska ispostava Pirot, je formirana za državne i opštinske puteve i ulice u gradu na teritoriji opštine Pirot, osim državnog puta, ovo takozvano koridora 10, za čiju nadležnost je formirana posebna saobraćajna policijska ispostava 80. Što se tiče odseka, prvi odsek je odsek za vođenje saobraćajnog prekršajnog postupka. Njegova nadležnost je stupanjem na snagu novog zakona o prekršajima prestala, tako da za sad rade na drugim poslovima. I drugi odsek je za saobraćajne tehničke poslove. U njegovom sastavu se nalazi i grupa za polaganje vozačkih ispita. Tako da sve, kažem, poslove trudimo se da obavljamo na visokom nivou efikasnosti i da utičemo na povoljno stanje bezbednosti saobraćaja. U zdravstvu pišu stalno, svakog meseca traže nove radnike. U lokalnoj samoupravi pišu stalno, traže nove radnike. Pretpostavljam da i vi pišete, tražite, ali lepo ste rekli da aktivnim radom uspevate da nadomestite neke praznine kojih ima. Ali to nama, kao korisnicima, odnosno nama koji polažemo pravo da budemo bezbedni u saobraćaju, da bezbedno prelazimo ulicu, da deca bezbedno izlaze iz škole, to nama znači ne znači mnogo ako vas je manje, pa makar i taj jedan mora da radi kao Golubović dva posla. U kojoj meri je to u koliziji sa onim što znači zaštitu? Kako je? Trudimo se da izvršavamo sve poslove. Kao što je kolega rekao, tim kadrovskim problemima se bavi posebna stručna služba, posebno na nivou ministarstva, nije do nas, možda čak nije i na nivou policijske uprave da reši taj problem, ipak je problem na daleko višem nivou. Jer veći broj ljudi nedostaje ili otprilike u zdravstvu znamo koliko nedostaje, otprilike u lokalnoj samoupravi znamo koliko smeju, a koliko imaju, otprilike u nekom procentu fali vam? Pa, zavisno od ispostava, ali otprilike nekih 7-8% na izvršilačkim radnim mestima, tako da... Bilo bi dobro kad bi to moglo. Bilo bi odlično. E sad, idemo na ovaj drugi deo koji je tehnički, tu ćemo već doći malo možda, pogotovo u zdravstvu, do određenih, da tako kažem, problema. Kakva je tehnička opremljenost, kad to kažem, mislim i na kompletno sve aparate koje imate,
Kad to kažem, mislim na skener koji čekamo, kad to kažem, mislim i na magnetnu rezonancu koju nemamo, a podrazumeva kompletno neko naše pravo da ostvarimo sva svoja nastojanja da u Pirotskoj bolnici dobro zna se vi do kog stepena, da tako kažem, pružate zaštitu, ali u kojoj meri ste tehnički opremljeni da pružate... Da li sam baš najpozvanija za dobro, ali idete na kolegijum, slušate, da. Što se tiče skenera, mislim da je to, problem je pri kraju rešavanja, tako da su sredstva prikupljena jer je to bila značajna svota za opravku skenera, tako da mislim da će u narednim danima to biti rešeno. To je bilo na upravnom odboru koji je pre 2-3 dana održan. Sve čekaju druge lokalne samuprave, Živković će to potvrditi, Pirot je dao svoja 2 miliona. Jeste, dao. Dimitra Babušnjica i Bela Palanka. Pa i oni su obećali da će dati, tako da se zatvara ta finansijska konstrukcija za popravku skenera, kažem, suma je znatna, oko 12 miliona, je to opšta bolnica, sigurno ne može sama da isfinansira. Tako da, ali koliko je direktor informisao članova upravnog odbora, na sednici upravnog odbora, znači to je pri kraju. Što se tiče magnetne rezonance koju ste pomenuli, znamo da je opšta bolnica ustanova sekundarnog nivoa i to nije nivo zdravstvene zaštite. Nemate u obavezi da to imate? Nemamo, to je nivo, to je zdravstvena usluga koja se pruža na tercijarnom nivou. Što se tiče opremljenosti ostalim aparatima, ja mislim da je opšta bolnica dosta opremljena, imajući u vidu koliko je aparata nabavljeno prošle godine i ove godine. Prošle godine su nabavljena recimo dva ultrazvučna aparata, pa zatim oprema za endoskopiju, pa donacijom Češke razvojne agencije je ove godine kompletno su opremljene operacijone sale, mislim da je vrednost donacije oko 400.000 evra. Takođe donacijom Evropske unije smo prošle nedelje dobili ponovo neku endoskopsku opremu, tako da mislim da sada pacijenti, a i zaposleni ne mogu imati primetbe na opremljeno što se tiče ovog opreme i uopšte bolnice. Sad još jedna stvar koju vi kao čovek iz pravnog sektora može da ima na uvid, ali ne tiče se vaše oblasti, a to je recimo da je sad kompjuterizovano sve. Jeste. Tako da kad odemo kod izabranog lekara, ima nas i u tom trenutku mogu kasnije da vide našu istoriju, probleme zdravstvene i oni koji, recimo, ajde na nekom od odeljenja. Kakve to veze? Je li tu urađena kompletna veza? Pa ja ne znam da li imamo mi vezu sa domom zdravlja, ali je u opštoj bolnici moguće videti... Mislim na opštoj bolnici? Da, moguće, da. Ako su nesu, recimo, podaci na prijemnom odeljenju, to će moći videti, to može da vidi, da. Koje lekove prepisivo, od čega se je leče pacijent? Od čega je leče, znači kompletno može da vidi i lekar neke druge specijalnosti. Sad ono što je problem, to je da ta čekanja. Kako je put od dolaska kod izabranog lekara, pa nadalje, kada se, što se tiče i čekanja tamo, da li su to zakazivanja, nisu, sama tehnologija zdravstvene zaštite. Da, pa ja sada za primarni nivo, odnosno za zdravstvenu zaštitu koja se ostvaruje u domu zdravlja, ne mogu, s obzirom da nije to, da nisam iz te oblasti, ali mislim da se kod izabranog lekara nema čekanja, možda 2-3 dana ili tako. To su moje informacije, da se ne čeka kod izabranog lekara. Kolega će reći možda... 2-3 dana? Možda... Kod izabranog lekara. Što se tiče dužine čekanja na zdravstveni pregled u opštoj bolnici, tu postoji pravilnik o ostvarivanju prava na zdravstvenu zaštitu, u kome stoji, znači da se zdravstvena zaštita ostvaruje u roku od 30 dana, ukoliko nije hitno. Znači, hitni pacijenti se primaju odmah. Ali po uputu izabranog lekara, ukoliko nije taj zeleni uput, nego je plavi uput, i ukoliko zdravstvena zaštita nije hitna, zdravstveni pregled se zakazuje u roku od 30 dana. I to mislim da se poštuje u opštoj bolnici, tako da nema tu dužih čekanja, osim ranije je bilo nešto oko, na radiološku dijagnostiku se nešto dugo čekalo, ali mislim da smo taj problem prevazišli tom nabavkom
ultrazvučnih aparata i dolaskom još jednog lekara sa specijalizacije. Tako da mislim da sada nema problema ni u zakazivanju tih ultrazvučnih dijagnostičkih pregleda. Da, Aleksandar sluša, pa ću ja pitati potom šta pacijenti kad dođu kod njega kažu. I još jedan detalj koji je jako bitan u ostvarivanju naših prava, pravda je potpuno relativna, ali mi kod vas dolazimo zbog toga što nam nije dobro, ne dolazimo u goste. Kakve su analize ponašanja od trenutka kada se dođe, od česte arogantnosti, da li, da sad se ne uvredi neko, ali to moram da kažem, nekog od osoblja, da vas vide da vam nije dobro, a oni prođu, vi tamo vidite u uglu kako piju kafu ili ne piju kafu, do nekog odeljenja gde vas prihvate odmah, dočekaju, urade sve ono što je potrebno. Kada ćemo dostići taj nivo da je pacijent broj 1? Da. Aleksandra, očekujem posao od vas, šta kaže glas naroda. Da. Pa pogledajte, ja sada ne mogu tu reći, stižemo ja do onih radila konfliktnih, to isto, to ću pitati i ostale. Ovo ne tiče se samo vas. Da. Ima kod njih, mi se šalimo ponekada, tamo negde pozadi pržena jaja, pečeno pile ili ne znam šta, doručak. Dođete kasnije, doručak je u toku, a doručak krene u 8:30 ili ih srećemo po gradu kako se šetaju, obilaze prodavnice. Dobro, to pa nas ne i tako da, pa daleko je, inače možda bi bilo. Dakle. Svake godine se vrši anketiranje, znači, pacijenata. I oni u tim svojim oni iskazuju zadovoljstvo pruženim zdravstvenim uslugama. I ja sam baš gledala, prošle godine je 87% pacijenata bilo zadovoljno ljubaznošću medicinskog osoblja pruženom zdravstvenom uslugom. Tako da ja sam radila više godina na zaštiti pacijentovih prava, tako da nisam, ja sam najmanje imala pritužbe na neljubaznost zdravstvenih radnika. Najviše na to čekanje, jer ljudi ne mogu da, ne razumiju te sada propise da oni moraju, došli su sada u bolnicu po uputu izabranog lekara i sada moraju da dođu još jednom da ostvare svoje pravo na zdravstvenu zaštitu. Najviše su se na to žalili. Znate šta imam pred očima? Da su došli iz Rasovaca. Da. Starina čovek, doveo babu koja nije dobro, čekali autobus, putovali, jeste, došli je, i baba se zgurila, u hodniku je, sedi i čeka. Ja sam imala takve slučajeve, ali ja sam to rešavala tako što pozovem sestri i kažem dajte molim vas primite odmah da ne bi dolazili ponovo. Ja sam tako rešavala te probleme dok sam radila zaštitu. Sada se kod mene ne žale na tako nešto, ne znam, evo Aleksandar posle možda ima. Aleksandar se smiška. Aleksandre, prvo, vi imate ovde taksativno, ja sam izvukao pripremajući se za ovaj razgovor, vi imate sve one detalje koja su to pacijentova prava. Ovo sad govorimo da dodamo ovome što je rekla gospođa Vidanović. Tako je. Ali slobodno, mislim, ovo je otvoreni radio, otvoreno razgovaramo. Novim zakonom o pravima pacijenta koji se primenjuje od 1. decembra 2013. godine, utvrđene su 19 prava pacijenata, pa sad jedino da ih ajde, ova koja su onako svakodnevna. Ne morate svih 19. Na dostupnost zdravstvene zaštite, pošto smo malo pre dotakli te teme. Međutim, u proteklih godinu dana nije bilo prigovora od strane pacijenata upravo na povredu prava na dostupnost zdravstvene zaštite. Što naravno meni nije značilo da ne moram da proverim upravo te navode koje sam čuo od ostalih ljudi neformalno. Svi pregledi se zakazuju konkretno u skladu sa važećim podzakonskim aktima. Samo da vas prekinem, ima pravo Golubović da bane, da tako kažem, da dođe u zdravstvenu ustanovu? Proverava ove predstavke građana, a i nama ih uputi da ukoliko ima nekih nedoumica, da mi to proverimo šta se dešava. Došla baba iz Rosovaca, se požali sine, to i to, jer on ima pravo da dođe kod vas i da kaže tog i tog dana desilo se to i to, da li je to bilo tako, jer ima pravo pa, da... Pa ima pravo, naravno. Imate pravo. To da,
Dešavalo se, ja moram da napomenem da su u proteklom periodu, rekao sam malo, predolazili po savete, pa dođe upravo u takvim situacijama. Bravo, da. Došao sam, ne znam, iz Bele Palanke, iz Babušnice ili tako nešto, treba da se vraćam, pa onda ja pozovem telefonom i vidimo šta može da se učini da čovjek ne bi dva puta se maltretirao, dolazi i tako dalje. I to je tako i rešavamo. Uglavnom gledamo da te neke prigovore, odnosno ta prava, štitimo i na takav jedan način, direktnim kontaktom u istom danu, ukoliko je moguće, ukoliko nije potrebno. Ako je slučaj specifičan, inače da ne pređe u naviku pa dolaze kod vas da ih obacujete preko reda. Ne, to. Da. Dobro, ajmo da, još neki... Zna, samo moram da napomenem, da. Znači, hitni slučaje su hitni slučaje i one se primaju odmah. Ono što je kontrolni pregled i tako dalje, to se zakazuje. Zato i postoje institucija izabranog lekara koji vas najbolje poznaje, zato... On trijažira da li sam hitan, daleko bilo ili ne. Ajmo dalje, gde recimo se najviše žale. Slobodno, slobodno. Pa dobro, ima tu i pravo na poštovanje pacijentovo vremena. To je bio jedan slučaj gde je podnet prigovor zbog nepoštovanja pacijentovog vremena. Imao je zakazanu pregled u određeno vreme, nije ga ostvario u tom vremenu i tako dalje. I tu su se žalili. Doktor otišao ranije ili ga nije? Ne, ne, ne. Došao je, tu je bio doktor, ali je izašao da završi, nažalost, neke, da kažemo, papirologije. Aha. I to iz svoje oblasti. Dobro. Ajde, to je bilo. Samo još ovo da pitam, gospođo Vidanović, vi ste u pravnoj službi. Ako vi donesete neki podnesak o nečemu što je bilo nepravilno, ko to rešava? Pa rešava. Zakonom o pravima pacijenata, ukoliko se ustanovi da je prigovor... To zove vaša prijava, prigovor, na koje, šta podnosite? Pacijent podnosi... Kako se zove pravno? Ja podnosim izveštaj. Dobro. Na osnovu koga, znači utvrđen da li je prigovor osnovan ili ne osnovan. Ukoliko je prigovor osnovan, taj izveštaj se dostavlja direktoru zdravstvene ustanove. Kad kažem zdravstvena ustanova, to važi za sve ustanove na teritoriji opštine Pirot. Direktor je u obavezi da po tom prigovoru preduzme određene mere i da obavesti zaštitnika prava, znači, savjetnika da, zaštite da, prava da, pacijenata, da. Koje mere preduzme. Dobro, ajmo još neki primer. Pa u protekli godinu dana samo je, da kažem, pacijenti su se žalili, kažem, na to, na dostupnost zdravstvene, na čekanje, nije bilo nikakvih drugih prigovora, znači, na ostala prava, repostavljeno na ostala prava ostvaruju u punom obimu, pa i nema prigovora. Dobro, to je dobro čuti. Sad me interesuje ovako, za ovih godinu dana, ne znam da li ćete gospodinu Živkoviću da podnosite izveštaj o tome šta ste uradili, da li je to potrebno, ali koliko je ljudi pokucalo na vaša vrata? 30, 40, 20, 18, 50... Ukoliko govorimo o prigovorima, podneti su 10 prigovora, od toga 9 su bili neosnovanih, jedan je bio osnovan. Međutim, u proteklih godinu dana su se javili preko 50 pacijenata koji su došli za savet. Znači, nisu došli da podnesu prigovor, nego savet kako da ostvare svoje pravo. Znači, recimo, nisu se žalili. Dobar dan, dobar dan, ja razmišljam da li da... Da. Prijavim... Nije to bilo. Nego dođe pa kaže, ja imam nameru, ne znam, da odem do zdravstvene ustanove, da zakažem pregled, šta ako oni meni kažu dođi, ne znam, za 60 dana ili za 40 dana, tako da šta da radim? Gospođo Vidanović, šta da radim? Pa onda je prigovor osnovan, ako se zakaže pregled preko... Ne, ovde govorimo o situaciji kad dođe za savjet, još nije otišao u zdravstvenu ustanovu, ali traži savjet koliko mu se desi, tako nešto šta da radi. Da, mislim da je to. Ali to se, vam kažem, nije dešavalo. Ima ove različite tih savjeta, kažem, mnogo je bilo tih savjeta da bih ja sad nešto nabrojao. Dobro, ali... Mislim da su generalno, samo da kažem, zdravstveni radnici savjesni, da oni poštuju i... prava pacijenata i da se, kažem, gledaju da trude se da u tom roku 30 dana
ovaj, za kažu preglede. Sada pacijenti, pogledajte, pacijenti u nekim slučajima ne poštuju ova pravila koja su propisana. Pa onda žele da ostvare po svaku cenu pravo na zdravstvenu zaštitu. Ima i takvih, da vam kažem. Pa onda ne mogu da razume zašto mora da dođe, evo to kažem, za 15 dana, za 20 dana, eto, to se dešava. A ovaj, mi uvek sagledamo pacijente, recimo, ako ima zakazan neki pregled u klinički centar i tako, pa je potrebno da obavi neke analize da bi ih poneo. Onda gledamo da ovaj, to zakaže, da se zakaže i u kraćem roku od 30 dana i mislim da se o tome vodi računa. Znate o kako, tome vodi računa i zaposleni u zdravstvu. Jedan od ciljeva ovog projekta koji je sagledan kod Ministarstva kulture i ocenjen, mi smo sličan projekat radili za Evropsku uniju, prošli prvi stepen, ali na drugom smo pali, jer smo navodno radio koji se prvi put pojavljuje. Naš cilj je da se svi u svim segmentima života osete da ovaj narod može da stigne do njih, da je ovom narodu teško, da nema nedodirljivih, da određena kritika, nepravda, nepravilnost, ugrožavanje prava na pravdu, da je nešto što je ljudska tekovina. To nam je, kako sam rekao, od iskona dato, tako da nema onih koji mogu kraćim putem, kao što nema onih prema kojima se ne može da ispuni. Zato sam vas pitao koliko je ljudi došlo i koje sve tražio pravo na ono elementarno. Hoću da budem zdrav, hoću da me leče. Jeste, dakle, zadovoljni ste da u toj meri toga ja sam... nema, što je dobro čuti. Da. Mi nećemo terati silom da od vas tražimo neke, ne znam kakve, negativne informacije. Ali ajmo da budemo otvoreni da bi ovaj narod koji sluša, razumeo, imao više sigurnosti u to. Ne bi samo neke podatke možda rekla da potkrepim ovo da je građanima je dostupna zdravstvena zaštita, možda više nego u nekim drugim državama. Evo, ja ću samo izneti neke podatke, recimo, u 2013. godini 40% stanovnika je zatražilo preglede lekara specijaliste. 7,8% je ostvarilo pravo na bolničko lečenje. Što se tiče broja bolesničkih kreveta po stanovniku, u Srbiji je 1 na 179 osoba. 1 doktor na 402 osobe. Što se tiče, kad uzemo ovaj zemlje koje su slične naše, u Bugarskoj recimo, broj bolesničkih kreveta je 1 na 93 osobe. Broj lekara 1 na 218 osoba. U Rumuniji je broj bolesničkih kreveta 1 na 105 osoba, broj lekara 1 na 469 osoba. Tako da ne možemo mi reći da nemamo dovoljan broj lekara i da nemamo dovoljan broj bolesničkih kreveta, tako da građani u tom smislu, dostupna im je zdravstvena zaštita. I po nekim istraživanjima, što sam rekla, ovo zadovoljstvo korisnika, 16,6% građana samo nije ostvarilo pravo na zdravstvenu zaštitu, a kao prigovor je bio da zbog dužine zakazivanja. No, to se više odnosi, to se ne odnosi na naše zdravstvene ustanove ovde u našem Pirotskom okrugu, to se više misli na Beograd, na gde su ove liste čekanja na ove složene operacije duge i tako da, što se tiče pirotskog zdravstva, ja mislim da je tu solidno da... Moram da potvrdim da nije bilo ni jednog prigovora, znači niti saveta, niti u tom pogledu da je zdravstvena usluga zakazana u roku većem od 30 dana, tako da mogu da pohvalim zdravstvene usluge. Se žale građani na uslove, na ponašanje, se žale eventualno, znate kako, ja veoma svako jutro kontaktiram s hitnom pomoći. Ima problema i kod nas. Da ima ljudi koji zovu, lupaju slušalicu, uznemiravaju ljude tokom noći u hitnoj pomoći, to isto kažu i kolegi iz policijske uprave, da zovu, da im ponekada blokiraju vezu i tako dalje. Ima i nas koji na direktan ili indirektan način ponekada zaustavimo neke aktivnosti. Tako je. Između ostalog, zato su ovim zakonom i predviđene i dužnosti pacijenata, znači pacijenti nemaju svoja prava. Imamo i dužnosti. Imate i dužnosti, tako. Tako da je pacijent odgovoran za svoje lično zdravlje, odgovoran je prema drugim korisnicima zdravstvenih usluga,
a odgovoran je i prema zdravstvenim radnicima, odnosno zdravstvenim saradnicima. Šta to znači? To znači da moraju da poštuju vreme i drugih pacijenata, moraju sa uvažavanjem da se odnose i prema zdravstvenim radnicima i saradnicima. Ipak, oni ljudi rade jedan veoma složen i kompleksan posao, vode računa o vašem zdravlju. Morate im dati, znači, vremena da posvete pažnju pacijentu. Ne možete sada on gleda drugog pacijenta, e, doktore, ja samo nešto da pitam, evo samo ja nešto da pitam. Da. To rade, ne da ima, nego veliki broj slučajeva to tako. Gospodine Živkoviću, postoje lokalni propisi i postoje državni propisi. Na lokalne propise vi i utičete, na državna ne možete. Kad ovo pitam, imam na umu ono da se za neke dozvole čeka 1200 dana, naravno karikiram, ali šta je moje pitanje? Moje pitanje je u kojoj meri se efikasno u vašim službama završavaju svi oni poslovi koji su potrebni za nas, obične smrtnike. Jeste zadovoljni time? Sad, to je kompleksno pitanje. Jeste. Znači, nešto zavisi od rada... Sad sam rekao, lokal i država. Nešto zavisi, znači, od rada, delimično zavisi od rada lokalnih službenika koji rade na ostvarivanju tih prava. Sada pričamo o nekim složenijim pravima koje treba da se ostvaraju, kao što su građevinske dozvole i neka druga prava. Gde da bi po zakonu, znači po zakonu o opštem upravnom postupku, mi u prostim predmetima treba da to rešimo u roku od mesec dana, u služenim u roku od dva meseca, znači to je propisano. Kao što je propisano i kod suda, za koliko vreme treba da donesu presudu i tako dalje. E sad, da bi ispoštovali taj rok, ne zavisi to samo od nas. Jer recimo ga da bi se izdala građevinska dozvola, treba da se pribave uslovi određenih javnih preduzeća, koje nemaju snimljene svoje vodove, ima ih delimično, znači kad pričam za javna preduzeća, pričam za vodovod, za distribuciju i tako dalje, koje moraju da vam izdaju uslove, znači ako tražite građevinsku dozvolu, bilo za individualnu stambenu izgradnju ili za kolektivnu stambenu izgradnju, i tu se najviše zastoji oko pribavljanja uslova od strane javnih preduzeća i odatle je povika na lokalne samouprave, i kod postupka legalizacije, i kod postupka izdavanja građevinske dozvole, da to ide sporo. Ne shvata se suština problema, ja mislim da i sada, znači u zadnje 10 godine, mislim da ovo četvrti ili ne znam koji, po redu zakon o planiranju i izgradnji, donete se nov, da će sad sve poslove i oko pribavljanja uslova, čak možda nam... Ministarka kaže za 28 dana. Tako je, za 28 dana donose se zakoni preko noći, hoće sve to da se ubrza, što ja nemam ništa protiv, ali on će i taj zakon, imam slobodno da kažem, bit će problema prilikom primjena u praksi, jer 70% pa i više zakona primenjuje lokalna samouprava, a ostalih 30% primenjuju određeni organi državne uprave i određena ministarstva. I ja vam odmah kažem, znači, da taj zakon sa takvim odredbama kojim ja prvi put čujem za rok od 28 dana, znači to je u suprotnosti sa osnovnim zakonom, znači sa zakonom o opštem upravnom postupku, ne znamo odakle im ta 28 dana, gde će opštinska služba za izdavanje građevinskih dozvola sama da pribavlja dozvole, možda će da bude u zakonu, kao što sam čuo u jednom predlogu nacrta zakona, da mi finansiramo određene troškove, pa posle kad izdamo dozvolu da se naplaćujemo... Da refundirate. Da, da refundiramo. Odmah da vam kažem, znači, bit će problema u praksi, bolje je da ne prepisujemo zakone, bolje da se vratimo na zakon koji je važio, znači, pre 2003. godine, kada je prvi put donet zakon o planiranju i izgradnji, i treba donesu zakon da odvoje, znači, deo svojinskih odnosa, deo zemljišta koje se ubacuju i da ostane samo zakon o izdavanju građevinskih dozvola, tako da se zove. Dobro, a ovo svakodnevno kako funkcioniše? Rad u uslužnom centru, koje ste meri zadovoljni, to je drugo. I treće, postoji, dolazi se kod gospodina Golubovića ako nisu zadovoljni radom lekara. Na koji način, da li vi primate ili na koji način mogu građani da prigovore na rad nekih opštinskih organa? Gledajte, mogu da prigovore, znači nekad je imalo dole sandučje za prigovore,
mislim da i sada postoji, i mogu da se žale neposrednim rukovodilcima, mogu čak da dođu kod mene, znači kada je u pitanju rad bilo kog službenika ili bilo kojeg službenika. Ta transparentnost, to me interesuje, jer to je neki osjećaj sigurnosti ljudi da imaju kome da... Tako je. Znači ja sam po tim primjedbama i prigovorima postupao, znači tražio sam predmete, izvršio uvid u njih, odgovarao strankama i tako dalje. Znači, ali to nije na sistemski način uređeno. Znači, kod nas najviše fali, generalno pričam, imam sloboda to kažem, znači fali nam i unutrašnja i eksterna kontrola. Znači, ne znam zašto je to tako, ali mi izgleda ne želimo da se zameramo, tako valjda vreme krize koje malo duže traje i nama nedostaje, znači u svakoj službi prvenstveno nedostaje interna kontrola od strane određenih rukovodilaca i ti interni opšti akti o kontroli, a nedostaje nam ni eksterna kontrola. Što bi mi čekali, znači, državnu revizijsku instituciju da dođe da gleda kako posluje bilo koji budžetski korisnik u Pirotu, kad to možemo sami da radimo. Ja bih rekao da nedostaje samo kontrola, sam službenik kada dođe i sedne da radi. I sad imam slobodu da kažem, lako je ostvarivati prava koja spadaju u, recimo ga, izdavanje uverenja, overe, pričam generalno. Da. Za neke stvari koje su rutinski posao od strane državne uprave ili bilo koje ustanove iz oblasti zdravstva ili iz MUP-a. Ali kad su u pitanju neka složenija prava, generalno gledano i kod sudova, i kod opštine, i kod ostalih organa državne uprave, pravda je u Srbiji i dalje spora. I nekada, i kad čovjek koji je uporan i izgubi živce, izgubi vreme, čak i novac, ako vodi neki postupak od suda, na kraju kada i ostvari tu pravdu, on ne dobije satisfakciju. Znači, to je moj zaključak. Radio sam i u sudu, dugo vreme mi je bila kancelarija pravobranilaštva. Znači, 12 godina sam tamo radio i znam kako funkcioniše i sud, i znam koje su slabosti, nisu slabosti sudije. Najveća slabost kod suda su sudije, porotnici i veštaci. Znači, tu se kasni, to treba sve da se ubrza, da se profesionalizuje. Ja sam napisao ovde sistem, to ću posle da vas pitam. Ivane, kakva situacija je kod vas kada je u pitanju upravo to, efikasnost, rad, čekanje, nepravilnosti, prigovori? Dakle, ono o čemu smo govorili kada su u pitanju lekari, opštinski zaposleni radnici? Što se tiče same efikasnosti, mi maksimalno to postupamo i svaki zahtev se rešava. Što se tiče te tehničke opremljenosti, kada je počela primjena novog zakona i izdavanje novih biometrijskih dokumenata, mi smo dobili 5 fotoboks, to su uređaji koji služe za uzimanje tih biometrijskih podataka o licu. Dva su kod nas i po jedan je u policijskoj stanici Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. U suštini, trenutno mi sa tom opremom zadovoljavamo potrebe građana. Međutim, tu je problem što građani mora da dolaze u policijsku upravu radi uzimanja tih biometrijskih podataka. Sad, u slučaju kad su u pitanju invalidi, postoji mogućnost odlaska i uzimanja tih biometrijskih podataka na teren. Kada su u pitanju hitna dokumenta, znači, tu isto izlazimo maksimalno u susret građanima i rešavaju se po hitnom postupku. Postoji mogućnost aplikaciji da se označi kao redovan zahtjev i kao hitan zahtjev. Da. Hitni zahtjevi se rešavaju vrlo brzo i postoji čak mogućnost preuzimanja dokumenata u Beogradu. Recimo, zbog putovanja, obično, ili Bože, desi se neke nesreće u inostranstvu, pa onda im je potrebna hitna dokumenta, oni postoji mogućnost preuzimanja dokumenta u Beogradu. Što se tiče same kontrole rada i pritužbi građana... Jel imate vi tu instituciju? Imamo. Da? Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova prvo ima organizacionu jedinicu unutrašnja kontrola policije. Znači, oni vrše kontrolu policije. S druge strane, svaki građanin koji je nezadovoljan radom policijskog službenika ima mogućnost da se obrati neposrednom rukovodiocu, da li usmeno, da li pismeno. I uglavnom mi gledamo da prilikom rešavanja tih pritužbi odmah rešimo problem. Znači, neposredni rukovodilac obavlja razgovor sa nezadovoljnom strankom i pokušavamo tu da rešimo na tom prvom nivou, da kažem.
Ukoliko nije zadovoljan, postoje pismeni pritužbe, prigovori koji ulaze u redovan postupak rešavanja pritužbi. Znači, u Ministarstvu unutrašnjih poslova formirane su komisije za rešavanje pritužbi, postoje pravilnici, postoje rokovi koji su propisani i u koje mora da se postupe i mislim da se tu, to će i kolega Saša, on je, mislim, i član pritužbene komisije, da, i da se to rešava u maksimalno kratkom roku. Na svaki usmeni prigovor, kažem, pokušavamo usmeno da rešimo problem, jer uglavnom su prigovori građana na nepostupanje nekog službenika. Tipa, kod nas tamo konkretno, zašto mi ona traži ovaj dokument ili ona. Suštini, moraju i građani da imaju razumevanje da je to tako propisano i da u predmetu mora da postoji svaki dokument koji je predviđen nekim propisom da postoji. U slučaju da ne postoji prilikom vršenja kontrole, znači taj radnik će biti u problemu. Znači, zakonom o policiji predviđene su teže i lakše povrede radne dužnosti. Zakon o krivi ima. Ima, recimo, i u našem odseku je bilo u toku ove godine te povrede, lakše povrede službene dužnosti. Mislim, to stalno ima u policiju. Policija i ministarstvo je organizovano na hijerarhijskom nivou i tu se to striktno poštuje. Mislim da po tom pitanju građani koji su nezadovoljni radom policijskih službenika u svakom slučaju mogu to svoje pravo da ostvare. E sad, neke pritužbi, većina pritužbi je neosnovana. Koje su osnovane, znači one ulaze u redovnu proceduru, pritužbe, pa sad je data i mogućnost obraćanja građana putem maila direktno direkciji policije, ministru, tako da iako bude tamo, traže se izveštaj u predmetima. Gledaju vas sa svih strana. Da. Saša, sve ovo što smo rekli da primenimo u vaše relacije, pa evo da krenemo. Kao što je kolega rekao, svaki građanin ima pravo da se prituže na rad policijskog službenika, i to je predstavlja jedan od vida spoljašnje kontrole zakonitosti rada policije. Postupak razmatranja pritužbe je jasno definisan i u Zakonu o policiji i u Pravilniku o postupku rešavanja pritužbi. Tako da građanin može bilo kojoj organizacionoj jedinici ministarstva da podnese pritužbu. Rukovodilac te organizacije jedinice je u obavezi da pritužbu uputi nadležnom starešini, da kažem. Čak ne mora da navede ni ime, ni prezime policijskog službenika, dovoljno je da objasni situaciju, ponašanje ili činjenicu radnju u kojem je nezadovoljan. Postupak po pritužbi je hitan, on je dvostepen po zakonu. U prvom stepenu se rešava pred rukovodilacom organizacije jedinice u kojoj prituženik radi, odnosno policijski službenik na koga se stranka pritužuje. Tu postoji rok, kao što je kolega rekao, mora da se postupak provere sprovedu u roku od 15 dana. Rukovodilac je obavezan da prikupi sve dokaze, sve činjenice, da poziva svedoke i na kraju da pozovi podnosioca pritužbe. Znači, predstavlja jedan način mirnog rešavanja sporova. Poziva stranku i iznosi sve dokaze koje je prikupio, činjenice, ukazuje mu na to. Ukoliko je stranka saglasna sa stavovima rukovodioca organizacije jedinice u kojoj policijski službenik radi, potpisuje se taj zapisnik i tu je postupak u prvom stepenu ukončen. Ukoliko stranka nije zadovoljna time što je rukovodilac utvrdio, možda smatra da taj rukovodilac želi da zaštiti policijskog službenika i bilo, ako nije zadovoljna, znači prvostepenim postupkom, ne potpisuje zapisnik, kompletan predmet se ustupa komisiji. Komisiju čine predsednik komisije, koga imenuje ministar unutrašnjih poslova, lice i predstavnik javnosti, to je kod nas lice iz lokalne samouprave, i predstavnik, odnosno policijski službenik sektora unutrašnje kontrole. Tako da imamo iz svih oblasti komisiju. Komisija razmatra, proverava predmet, da li je prvostepeni postupak propisno sproveden, da li su utvrđene sve činjenične okolnosti, ukoliko nisu, vraća predmet na doradu, ukoliko smatra da je sve odrađeno kako treba, zakazuje se sednica komisije. Sednici prisustvuju i prituženik, i pritužilac, komisija i izvestilac. Na sednici se razmatraju svi dokazi, sve činjenice, rok za proveru pritužbe u drugom stepenu je 30 dana. Tako da svaka pritužba koja je podneta protiv policijskih službenika mora biti rešena faktički u roku do 45 dana.
Na kraju samo, na kraju samo postupak pred ministarstvom po zaključenju sednice komisije je okončan. U Ministarstvu unutrašnjih poslova postoji i komisija koja, odnosno ovlašćeno lice za nadzor nad radom komisije za rešavanje pritužbi, tako da i komisija nije zadnja, ona, da kažem, kapa, i u direkciji postoji biro za pritužbi i prestrke. Dobro, sad, ovo je taj put do pravde, da tako da kažem. A koji su primeri? Kakvih sve primera ima? Pa imamo različite primere. Hoćete govoriti samo o saobraćajnoj policiji ili možete, s obzirom da ste član komisije, da govorite i o pripadnicima ovog dela policijske uprave? Pa uglavnom... Na što se žale građani, pa ću vam ja kazati neke utiske. Uglavnom, kao što i sagovornik rekao, imamo i osnovanih i neosnovanih pritužbi. Uglavnom, kad je saobraćaj u pitanju, žale se na učinjeni prekršaj, žale se na trajanje, vreme trajanja kontrole. Imamo tu neke žalbe na sastav, odnosno na urednost zapisnika u uviđaju. Dalje, imali smo jednu pritužbu do sad koja se tiče kolega sa upravnih poslova, međutim, pritužba je bila skroz neosnovana. Građanin je, da kažem, nepotpun predmet dao. Svi mi znamo da se izvod iz matične knjige rođenih izdaje sa određenom namenom. Tada je stranka priložila neadekvatan izvod iz matične knjige rođenih. Predmet mu je vraćen na dopunu. Smatrao je da su mu ugrožena prava. Odneo je pritužbu, međutim, rešeno je da je pritužba osnovana, da su radnici postupili po pravilniku, po zakonu. Pripadnici policije koji su na terenu rade u otežanim uslovima, situacija ima različitih, ima konfliktnih situacija, ima situacija u kojima su građani krivi, ali ima i situacija u kojima je ponekada i prekoračenje, da tako kažem, dužnosti u pitanju. Pa u tom smislu, ima li primjera koji mogu da zabrinu i sa jedne i sa druge strane? Ima napada na policiju, ima različitih primjera koji su, na kraju krajeva, život je čudo, ima svega i svačega. Pa da, policija radi u otežanim uslovima i stanju u društvu tako, i građani su nezadovoljni, imamo i različite kategorije građana, imamo i delikvente, imamo i, da kažem, obične i poštene građane. Znači, ali što se tiče policije, naša policijska ovlašćenja su strogo propisana, uslovi za njihovu primjenu, propisani su standardi policijskog postupanja, stalno se vrši edukacija policijskih službenika, tako da u tom segmentu gledamo da ne bude nikakvih prekoračenja. Do sad nismo imali nikakve primere prekoračenja, ovlašćenja u tom delu. Uglavnom je bilo osnovanih pritužbi koje se tiču ili na ponašanje policijskog službenika, tako da su uglavnom ti policijski službenici u disciplinskom postupku kasnije sankcionisani. Da. Otvorit ću jednu temu tu pri kraju koja prati, nažalost, određene profesije. Prema nekim istraživanjima, neke od profesija neće govoriti, ali očekujemo od vas komentar. Tako da ima uhapšenih lekara za 100, za 200 evra, 300 evra, 500 evra. Sad čitam da neće moći da primeni kafu ni čokoladu. Ima policajaca koji su uhvaćeni negde na nekom magistralnom putu gde su ne znam kome uzeli to i tako dalje. Ima različitih primera u različitim životnim oblastima. Koliko to, obraćam se i gospođe Vidanović, koliko to je, obraćam se i gospodinu Živkoviću kao čoveku od iskustva, svima vama, koliko to u ovakvom društvu u kakvom živimo postaje veliki problem i kada dođete na posao, koliko to nosite u sebi kao problem koji treba rešavati? Evo, počet ću od vas, gospođe Vidanović. Treba skidati tu anatemu i nisu svi to. Nisu svi u bilo kojoj oblasti, da pomenem i prosvetne radnike i ljude koji rade na dozvolama građevinskim, nikoga neću prozivati, ali u svakoj oblasti ima novinara koji rade naručene tekstove. Pre neki dan sam slušao jednu emisiju koja se direktno govorila o tome. Ima ih i ovde kod nas u Pirotu. Ima oni koji rade na način na koji rade. Da li im guraju nešto ili ne, to neću da ulazim jer nemamo dokaza. Ali koliko se opterećujete, jer i to zaustavlja ovaj put, kako ste vi rekli lepo, gospodine Živkoviću, spori put do pravde. Tema je škakljiva, ali... Korupciju u zdravstvu, ali ja kažem, radila sam
više godina kao zaštitnik pacijentovih prava. Ja ni jednu primetbu nisam imala da je zdravstveni radnik tražio ovaj nešto za pružanje zdravstvene usluge, da li novac, da li nešto, neku drugu protiv uslugu. Ja takvu primetbu nisam imala. I mislim da tolika priča, možda kažem ponovo, to se ne odnosi na ove naše male zdravstvene ustanove. Daj Bože da se ne odnosi. Ja takav utisak nekako imam, mislim da je to više. Okay. I mislim da većina zdravstvenih radnika pošteno i savjesno obavlja svoje poslove. I da, mislim, tolika priča o toj korupciji čak možda i vređa te zdravstvene radnike koji, kažem, stvarno pošteno obavljaju. I nije ni ona otrcana ono što kažemo da se na entuzijazmu zdravstvenih radnika zasniva zdravstveni sistem. To je ono kada smo pričali malo pre, nemamo dovoljan broj izvršioca, ali zato pojedini doktori rade i više od 40 sata prekovremenog rada, to im se uopšte ne plati. Da. Ja samo to ću da vas recite. Da, pa mislim, ja kažem, koliko radim u zdravstvu, 15 godina, ja nisam do sada imala ni jednu pritužbu pacijenta da mu je neko tražio nešto za... U ovim drugim oblastima nema privatnog, nema privatnih policajaca, nema privatnih ne znam čega, kod vas ima privatnog sektora. Na koji način sad oni koji rade za platu za koju rade i pregledavaju toliko pacijenata koliko pregledavaju? Gledaju na one koji su u privatnoj praksi, a kao dođu da malo rade i ovde. Bilo je ovih dana, mnoga su pitanja koja sad ja vama postavljam, stigla iz naroda. Na koji način to komentarišete vi? Ja neću da kažem svoj stav, jer nemam pravo, ali kako komentarišete? To možete svi vi. Ovako, ja zakonom o zdravstvenoj zaštiti predviđen je taj dopunski rad zdravstvenih radnika. Naravno. I oni mogu raditi do jedne trećine svog radnog vremena. Ima par njih koji rade. Znači, prema tom zakonu, kao što sam rekla, o zdravstvenoj zaštiti, više nije ni potrebna saglasnost poslodavca. Ranije je bilo potrebna saglasnost poslodavca da bi zdravstveni radnik mogao da obavlja taj dopunski rad kod drugog poslodavca. Sada kažem, ne postoji više, nije potrebna saglasnost poslodavca. Pa imala sam tu jedno, mislim, ako me pitate, kao ja sam dugo godina radila kao zaštitnik pacijentovih prava. Imala sam tako da je možda neki doktor rekao, evo, to nije dobro u bolnici, evo, dođite, to je... To bravo. Sam, da. Ode gospodin Živković da se pregleda. I onda ode kod lekara NN. I on kaže, ama dobro to, nego ajde ti popodne dođi u 6 u ambulantu tu i tu. Razumete, neću davati primere. Evo, svi klimaju glavom. Aco, mogu da te zovem Aco. Jel ima da su neki pokucali na vrata ti samo godin dana, gospođa ja Vidanović, da, ima iskustvo, ali budi, ovde smo svi iskreni koliko vidim, jel bilo neko da rekao, ovaj me doktor poslao popodne, dođem prepodne kao gužva, i još nešto, to sam čuo, da kada se ode kod privatnika, kako je to detaljan pregled, sat i po, ne znam, što je dobro. Što znači da sve treba privatizovati, ne znam da li se opština privatizovati jednog dana i policija, a ovde to ide onako, sledeći, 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 sledeći. Ograđujem se, ni na koga ne mislim. Ali takvih, juče su zvali 6 njih koji su upravo o tome govorili, kako me lepo pregleda kad odem kod privatnika. Aco, brate moj, šta kažu? U protekle godinu dana nijedan prigovor nije podnet u odnosu na taj deo koji vi kažete da mu doktor rekao dođi posle podne, tamo. Dakle, da tu možda se plaše tebe pa ne smije ti kažu. Pa možda. Gospodin Živković. Ja moram da iskomentarišem, znači postavili ste pravo pitanje. Sad individualni slučajevi su što se tiče korupcije, predmet nadležnih organa, znači policije, tužilaštva i suda, i to ne bih komentarisao. Ali ono što hoću da kažem, to je da kod nas postoji sistemska korupcija. U tom smislu što se takvi zakoni donose. Ja sam tu napisao krupnim slovima sistem. Samo pogledajte bilo koji propis, da li je na nivou lokalne samouprave ili na nivou republičkih organa, i pogledajte samo pojedine odredbe zakona, koliko ima diskrecionih prava ministara, načelnika, predsednika i šta ja znam kojih funkcionera, odmah je to, ne kažem da su to koruptivni ljudi, ali odmah je to omogućava, znači, sistemsku
korupciju, kad neko ima pravo da odlučuje sam, čuveno diskreciono pravo. Bez komisije, bez neke procedure i tako dalje, to su čuvena diskreciona prava i odmah vam je sve jasno. Što se tiče, evo, to je tipičan zakon koji je koruptivan. Taj zakon koji omogućava da lekar radi prepodne u državnoj bolnici, a popodne da bude privatnik. Na šta bi ličilo da ja, kad sam bio pravobranilac, prepodne radim u opštini, a popodne budem advokat? Na šta bi to ličilo? Kad je te tuži, kad je te ili, ili sada sudije. Prepodne su sudije, a popodne advokati. To nema nigde. To nije za Srbiju. Evo Suzano da čujem. Ja kažem, nije ovaj, ne rade, ovi doktori, nemaju oni svoju privatnu praksu popodne, što kažem. Rade kao konsultanti, ali oni to rade mu dođe na isti način. Oni rade kao ovaj, dopunski, kažem, u tom dopunskom radu i oni to rade van svog radnog vremena. I ovaj, saglasnost na dopunski rad, kao što sam rekla ranije, mogu dobiti samo doktor koji 100% ostvari svoj plan u državnom zdravstvu. Tako da može dobiti do 1/3 samo ukoliko ovaj 100% ostvari plan, kažem, u zdravstvu. Tako da, kažem da je to u našem uslovima toliko redko da... Ne mogu da promenim mišljenje, to je koruptivni zakon. Evo, pitajte kolege iz policije, oni 100% ostvare plan i popodne će da budu privatno obezbeđenje. Mislim, ako se radi za državni organ, za državno zdravstvo, za bilo šta državno, ne može se meša. Znači, prepodne si jedno, a popodne si drugo. Suzana, iskreno, kad bi se vi pitali... To je, znači, takav prostor za korupciju da to je nešto neviđeno. Kad bi mene pitali, ja bi u zdravstveni sistem uključila i ove privatnike. Znači, da i oni pod istim uslovima zaključuju ugovore sa zdravstvenim osiguranjem, kao i državne zdravstvene ustanove. Tako da je vama kao pacijentu svejedno, da li ćete otići kod privatnika ili ćete doći u državnu zdravstvenu ustanovu. Na taj način bi se ovaj, povećala i efikasnost i konkurencija među zdravstvenim ustanovama. Ne, ali nije svejedno, 3.500 dinara ja platim da odem kod interniste. Naravno, ako privatna zdravstvena ustanova zaključi ugovor o finansiranju pod istim uslovima kao i državna zdravstvena ustanova, to sam rekla, ako se u sistem zdravstvenog osiguranja uvedu i privatne zdravstvene ustanove. Znači, pod istim uslovima, kako državna zdravstvena ustanova zaključuje ugovor o finansiranju, tako zaključuje i privatna zdravstvena ustanova. A mi koliko ćemo plaćati? A mi ništa ne plaćamo, mi imamo zdravstvenu knjižicu, da, sad su to plaća osiguranje. Sad su odobrili samo za pedijatre, za ginekologije, za... To će biti sledeće. Znam, Živković, prvo vi, pa onda Ivan se javio. A mi počinjemo kao na televiziji. Ja nemam ništa tu da dodam, znači ja ostajem kod svog mišljenja. Znači u pojedinim zemljama pravosuđe mi više leži i uprava. Da. A sudije koji su nekad bili sudije, pa su ili razrešeni ili su otišli u penziju, to se nosi na tužioce. Imaju zabranu da obavljaju advokatsku delatnost na teritoriji gde su radili. Znači to je upravo zbog toga što oni znaju taj sud, znaju ljude tamo i tako dalje. Znači, sprečava se sistemski uopšte prostor za korupciju. Mi to ne radimo, mi samo pričamo. Dakle, vi sumnjate u vezu sudije i advokati, ali sam naivan. A normalno, ja lično to sad, ali ja sumnjam ili ne sumnjam, ja samo kažem da je to otvoreni prostor za korupciju. Evo, pogledajte, da ne pričam i kako se prepisuju lekovi i tako dalje. Ivane, zamislite to da Saša danas radi, a večeras u diskoteci obuka jaknu, kapu i... To Saša neće moći da radi zato što je to zakon ne dozvoljava. A što se tiče ovog zakona, iskreno ovo pričam kao građanin koji ima situacije i koji ima prilike da ide i u državnu gore bolnicu i kod privatnika. Iskreno moje mišljenje je slično kao i mišljenje načelnika opštinske uprave. Mislim da jednostavno čovjek nije sposoban da radi više od 8 sati dnevno. Zakonom o radu to je propisano. I ukoliko on prepodne radi u državnoj ustanovi, a popodne radi u privatnom sektoru, neko će tu sigurno biti uskraćen kvalitetom usluga koje on nužan da pruži. Jer nemoguće je da 8 sati radi prepodne, pa posle još, ne znam, 3-4 sata popodne.
i drugačije je privatni sektor, zna se, kada nemam ništa protiv, neka izabere svako ko hoće da li će se baviti privatnom praksom ili će biti u državnoj ustanovi. To je neko moje mišljenje, jer mislim da tu ipak postoji sukob interesa. Jednostavno samim obavljanjem tih poslova postoji sukob interesa. Dobro, vi imate penzionere, policajce koji imaju pravo, to mogu da rade, je li tako? Pa ja sad iskreno ne znam i nisam, iskreno sam i protiv toga. Ali sad stvarno ne znam taj zakon kako ide i kako im omogućava da s jedne strane primaju penziju, ugovor o radu, ugovor o delu, ugovor o radu, verovatno ugovor o delu, ne znam kako to funkcioniše. Saša, kakva korupcija može bude kod vas? I kako se štitite? Malo pre bilo ove priče, apropo ovoga, da sad ne napadnemo svi samo lekari. Ne, isto je... Lepo je rekao gospodin Živković, svud oko nas preti to. Ja sam priznao da ima novinara koji to tako radi. Postoje javna pogovaranja, sigurno postoji ta tamna brojka, verovatno je problem prisutan, kao što kažemo, svi smo mi čuli za te doktore da kad odeš na pregled prepodne, on te šalje popodne. Ja iskreno takvih slučajeva nisam imao u svom životu. Što se naše službe tiče, verovatno procesuiran, u skorih godina nismo imali podnetih krivičnih prijava, u ranijem periodu je bilo. Sigurno je da se svi mi borimo protiv te korupcije, čak kod nas postoji određeni službi, sektor unutrašnje kontrole, svi rukovodioci. Tako da, kao što je i sagovornik rekao, većina radi svoj posao korektno, pošteno i zakonito, to su verovatno one male ekstremi. Ja sam i u Italiji bio samo, da kažem, mesec dana u sklopu međunarodne saradnje. Mi smo njih uvek pitali kako se bore protiv korupcije, šta rade, jel imaju prisutno, oni nikad nisu rekli da li imaju, tako da i kod njih to imam dva pitanja za vas, da ne ispadne samo pucamo na lekara. Kažu da svaki od vaših saobraćajaca ima neku normu da tokom dana mora da uradi toliko i toliko zapisnika, to je prvo. I drugo, u neko vreme ranije su vam veoma interesantni bili turski državljani. Ne, što se norme tiče, to sigurno ne. Sigurno? Ja bih voleo da kao što jedan radnik u Tigru mora za određenu platu da proizvede određeni broj guma, da imamo i mi neki ili minimum rada, minimum aktivnosti, ne moraju to da budu broj kažnjenih vozača. Može to da bude pregled vozila, može to da bude identifikacija lica, ne mora to da se svede na broj saobraćajnih prekršaja. To sigurno nije tačno da imamo mi procenat, brojku, plan ili to sigurno nije tačno. Dobro, a ovo, vi ste mladi pa se ne sećate tog vremena, ali nema tih slučajeva sad? Ne. Ne. E sad samo da jedna olakšavajuća okolnost, pravnik. Lekari su nedavno štrajkovali. Jedan od problema koji tera lekare na tu popodnevnu dodatni rad su i nivo zarada koje primaju. Da, poznato je da su u zdravstvu, mislim, u 2007. godini su povećavane plate, ali ja mislim da, ja ponovo kažem da se zdravstveni sistem zasniva na entuzijazmu zdravstvenih radnika i da velika većina zdravstvenih radnika savesno obavlja svoj posao i da tu nema dileme i da građani mogu potpuno biti sigurni da u opštoj bolnici Pirot sada postoje najsavremenija oprema, daleko bolja nego kod privatnika, tako da uopšte ne moraju tražiti zdravstvenu zaštitu kod privatnika. I htjela bih da iznesem samo jedan podatak da je u 2013. godini ipak se više veruje, čini mi se, državnom zdravstvu nego privatnom. U 2013. godini 91% je zatražilo pomoć u državnom zdravstvu, a samo 2,5%. Ali to povećava odgovornost lekara. Sad da budemo iskreni, evo, svi znamo za koju platu radimo. Nismo u prilici, zdravlje je skupo. Nismo u prilici da sebi priuštimo odlazak kod nekog specijaliste, a ovde kod vas u bolnicu dolazimo, na prijemno dolazimo, u hitnu pomoć idemo, poštujući vaš rad, poštujući vaše znanje, ali sa druge strane očekujemo u svakom trenutku reagovanje ovako kako je malo pre Golubović govorio, ima pritužbi, nema pritužbi, neću da čekam toliko vremena, razumete? Potpuno je razumljivo da smo okrenuti više vama, jer ne možemo da svaku dana platimo
to i to. Pogotovo, ajde da ne nabrajam oblasti, internisti, stomatolozi i tako dalje, gde jedan zub pregled košta koliko gospodin Živković. Dakle, da čujemo vaš... Da ne pomisle vaši slušalci da ja imam nešto protiv lekara. Znači, ja sam pacijent Pirotske bolnice od 2003. godine, zahvaljujući tim, nažalost, i tim lekarima, ja još funkcionišem kako funkcionišem, ali i dalje radim. Međutim, ja sam to rekao, znači, prostor za korupciju mora se suzbija kroz zakonodavnu nadležnost i kroz sistem da se ne ostavljaju takozvana diskrecijona prava i pojedini zakoni, kao što je zakon o dopunskom radu, nažalost, gde postoji mogućnost za korupciju. Znači, to treba u startu ne donositi takve propise, a normalno ko se ogreši, to su pojedinačni slučajevi i situacije nadležnih državnih organa. Evo, to sam trebalo kažem. Što se tiče korupcije u zdravstvu, to je nekako podignuto na nekom visokom nivou. Čini mi se da u svim drugim oblastima možda ima i više korupcije, ali nešto je ovdje... To smo rekli malo, da. Dobro, vi ste tu prisutni, pa govorimo o tome. Osjetljiva oblast. Ali ja kažem, znači, ja sam godinama radila kao zaštitnik pacijenta i ja ni jednu pritužbu nisam imala da zdravstveni radnik traži. Ja verujem da svaki čovjek radi svoj posao kako treba i u skladu sa nekim, rekao je, etikom i moralnim principima. To nisam ni jedan prigovor imala. Mislim da je uopšte i situacija u zdravstvu takva kakva jeste, zato što zbog sredstava i nemogućnosti te opreme, pa su možda ljudi prinuđeni, jer kad je čovjek bolestan, on pokušava na sve moguće načine da reši problem. Sad, ako je tako bilo u pitanju, znači da sigurno će... Tu i država treba više. Da, mislim da tu najviše treba ulaganje. Jer ja, evo, iskreno sad, slučaj kad je moja supruga bila trudna sa prvim detetom, na ultrazvuku je morala da pije, ne znam, litar vode da bi bio mogući pregled ili tako nešto. Mislim, to je ranije, kažem, bilo, možda su privatnici imali neke savremenije. Imali su bolje i onda u suštini gleda svako kako će najbolju zaštitu dobiti. Znači, nije više bitan novac, nego je bitno da on primi adekvatnu zdravstvenu zaštitu. To je stvar izbora pacijenta, da li će koristiti državno ili privatno. Draga gospodo, ne znam da li ste primetili ili razgovaramo već sa Tipo, ovaj tema, ja sam rekao na samom početku, ovaj tema o kojoj možemo govorimo danima i danima, ovaj tema koju živimo svakodnevno, ovaj tema sa kojom se srećemo svakodnevno u različitim oblastima, nije nam bio cilj da jedne žigošemo, da druge hvalimo, već da govorimo o životnim stvarima koje su takve kakve jesu. Ja ću vas zamoliti, za kraj, Ivan je fino počeo da je sve u nama. Dakle, evo da nastavite. Sve ipak u nama. Na koji način gledamo na ljude sa kojima sarađujemo, koliko smo savjesni, koliko smo pošteni prema sebi i svom poslu koji obavljamo, da li smo se jutro probudili sa željom da ljudima pomožemo ili sa željom da gledamo samo sebe i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije slučajno što je ovaj radio dobio ovakvu temu, jer pokušamo da na takav način razumemo ljude i da tako živimo. Ivan, evo... Evo ja... Čisto da zaokružimo, ja kao pravnik verujem u tu neku zakonsku pravdu, postojanje dobrih propisa i primjenom tih propisa. U suštini Ustav kaže da je država demokratska država, gde se poštuju ljudska i manjinska prava i tako dalje. I verujem da svaki službenik, državni službenik koji radi svoj posao, radi ga u skladu sa zakonom i u skladu sa nekim moralnim principima koje to postoje. Sigurno ima i onih službenika koji dobro rade svoj posao, ima i onih koji loše rade svoj posao, ima i onih koji zloupotrebljavaju svoj položaj, ali to je sad pitanje pojedinačne odgovornosti. S druge strane, mislim da uopšte građani moraju da imaju poverenje u državne organe i sami državni organi međusobno da sarađuju. Mi smo sad svedoci toga da se u medijima mnogo toga iznosi i osnovane pritužbe i neosnovane, više neosnovane, onda se ljudi žigošu. Mislim, novine su počele hapse. Da, novine bez dokaza da bi prodali ne znam što više. Razumijem. Saša? Kao što je kolega rekao, svi smo mi ovde državni službenici ili su nam od strane države preneta neko ovlašćenje i svi mi moramo da budemo u službi građana. Kod nas je jasno zakon o policiji, ovaj cilj zakona o policiji je zaštita ljudskih prava i da se ljudima služi, a ne da se upravlja njima. Aleksandar Golubović.
Pa takođe slažem se sa svojim sagovornicima što se tiče moje nadležnosti. Smatram da je donet jedan kvalitetan zakon da bi se unapredila i sačuvala prava pacijenata, a isto tako i taj zakon doprinosi boljem stanju zdravlja nacije i naroda. Gospodine Vidanović, ono što ja želim da kažem to je da je Pirotska gradska bolnica, da je Pirotska dom zdravlja, da se nalaze u vrhu domova zdravlja i bolnice u Srbiji. Dakle, radi se o stručnim ljudima. Mi ovde nismo, kada smo govorili smo o nekim primjerima. Neka se ne osjeti svako da je ovo što je rečeno. Evo, gospodin Živković ide veoma često tamo i zahvaljujući brizi lekara koji prati njegovo zdravlje, kako je rekao malo pre, živi kako živi. Dakle, ali je ipak poruka u tome da kada dođemo na posao, da je naš cilj ono što smo se zakleli. Da. Ili nismo. Ja kažem, ja ponovo hoću to da potenciram, da zdravstveni radnici obavljaju savjesno svoj posao, da, kažem, nema pritužbi pacijenata na rad zdravstvenih radnika. Uglavnom je pritužba na proceduru, ne mogu da čekaju 30 dana, nisu zadovoljni i tako. Da zdravstveni radnici, kao što ste sami rekli, imajući u vidu kolike su njihove zarade, obavljaju, kažem, i više nego što su nagrađeni za to, da nedostatak kadrova se nadomešuje time što zdravstveni radnici rade više, a zašto im se i ne plati, kažem, jer po zakonu se ne može platiti više od 40 sata prekovremenog rada, i da građani mogu imati potpuno poverenje u državni zdravstveni sistem, pogotovo, kažem, opšta bolnica Pirot je u zadnje dve godine dosta opremljena, dosta je nabavljeno nove opreme, tako da lekari idu redovno na edukacije, tako da mogu imati potpuno poverenje u zdravstveni sistem. Gospodine Živkoviću, vi kao najiskusniji čovjek od posla, od pravde, od prava, da čujemo vas. Gledajte, ja ostajem kod moje generalne ocene, znači postoje dve strane medalje. Znači, prva strana je da su naši zakonski propisi puni prava građana koji daju određena prava građanima i tu dobro stojimo. Međutim, postoji druga strana medalje, ostvarivanje tih prava. Moja ocena je da kod složenih ostvarivanja prava, da ih tako nazovem, pravda je kod nas spora, još će mnogo vodeni šavom da protekne dok mi postanemo pravna država, efikasna država, to mislim, znači i na pravosuđe, i na državnu upravu, i na organe lokalne samouprave. Jedno su zakoni, a drugo je ovo što su skoro svi rekli, drugo, to je ovo u nama, kako mi imamo odnos prema ovom narodu i ostvarivanju njegovih prava. Evo kakav mi imamo odnos, znači kad su u pitanju ostvarivanje složenijih prava, znači retko se dešava da se i od strane građanina koji hoće da ostvari to svoje pravo, uvek traži prečica. Znači, uvek se traži prečica, odnosno neki kraći put da ih ostvari, a to može da se vrati kao bumerang. Znači, svi traže neki kraći put, a na kraju ispadne to pravo, ostvarivanje tog prava sporo, neefikasno, treba dosta živaca, dosta para da bi se došlo do istog. Hvala vam puno. Hvala vam za ovaj razgovor. Otvoreno smo razgovarali o svemu, hvala vam na vašoj iskrenosti, hvala vam na načinu na koji gledate na sve ove probleme, i ja se nadam da dolaze bolje vremena u kojima će se menjati svest i savest ljudi i njihov odnos prema ovom narodu. Da ne smatramo da ono što mi radimo da je to i da nas apsolutno ništa oko nas.